ja i Marko smo jako dobri prijatelji. Mislim, svi se dobro ovdje slažemo, jednostavno atmosfera je super i da nije ovakve atmosfere, ko zna kako bi i završili ovaj turnir. Suze, pa okej, pogodile su me jer znam da jednostavno smo završili taj put i sad nam preostaje ta borba za treće mjesto. I ono što mi je Marko rekao je da je to tek moje prvo veliko prvenstvo i da će ih biti još. Pa slažem se s vama, to je jedan dio odrastanja, ali suze nisu bile radi pogreške, bile tu neke druge stvari i jednostavno ne znam da li postoji igrač koji ne griješi, pogotovo na poziciji stopera. Imamo jako, jako važnu ulogu, tako da rekao bi da ne znam, sastavni dio sporta i siguran sam da će ih biti još. Naravno da pokušavam što manje, ali uvjeren sam da će ih biti još.